Šumadijski sajam u Kragujevcu, sa nama je Milan Donić, vlasnik kompanije Donić, u čijem je sastavu lanac prodavnica, a Winterberg ovce su ljubav porodice. Milane, recite nam nešto o ovoj porodičnoj farmi i vidimo svake godine osvajate nagrade. Pa da, ovako mi Wittenberg isključivo držimo evo već 20 godina. Znači, na farmi imamo oko 150 Wittenberg ovaca. To je rasa koja je, po mom mišljenju, najbolja za ove naše uslove držanja. Inače, potiče iz Nemačke, kao što većina ljudi zna već. Poznate, dosta rasprostranjene na našim prostorima. Tako da, to su ovde grla koja sam izveo, tu ima i uvozni grla. Ove godine smo prvi put radili uvoz grla, tako da uvezli smo dva ovna, pa ćemo vidjeti, očekujemo naproleće potomstvo od tih ovnova, pa vidjet ćemo šta će da daju i kakvi će jaganjci biti. Radite i dosta zemlje, radite i razne druge kulture, to je u sklopu ovaca ili uopšte u okviru prodaje? Pa da, evo, radimo 120 hektara zemlje pored prodavnice Bele tehnike, koje su nam eto primarno zanimanje. Pored toga bavimo se poljoprivredom, 120 hektara zemlje, 150 ovaca, nešto svinja, to više za naše potrebe, tako da trudimo se da zaokružimo proces proizvodnje. Da napomenemo samo da je jedna od prodavnica i u Topoli, da, to je i reklama, tako da pozivam. Topoli već godinu i nešto, tako da lepo radimo i želimo vam hvala za vaš grad i narod koji tamo živi. Mnogo hvala, želimo vam mnogo uspeha, pa da se vidimo do godine pola. Hvala vam. Prijetno.